Veliki broj mališana okupio se 30. marta u Velikoj sali Doma kulture u Padini. Povod okupljanja bila je predstava Predraga Vukovića, najmlađima poznatog kao Peđolina. Predstava je bila interaktivna, tako da je i publika ostavila pozitivan utisak na poznatog izvođača. Pa utisci su kao i uvek kad dođem, fenomenalni. Zaista videli ste, ja ono, baš dam sebe, a deca su fenomenalno, fantastične. Znači, veliko je zadovoljstvo kad imate takvu decu koja reaguju, koja su vesela, koja znaju i pevaju zajedno s vama. S obzirom na to da su deca najiskrenija publika, pitali smo poznatog Peđolina koliko je teško izmamiti osmehe na njihovim licima. Ja uvek kažem, deca su uvek deca. Znači, šta god da im se dešava, kako god da ovaj svet ili, ne znam, tehnika napreduje, koliko god su sad sama sa sobom i mobilnim telefonom, oni su još uvek deca. Kad im nađete to nešto dečije, onda oni se raspilave i kao deca reaguju. Znači, nekad i nije teško, nekad jeste, ali većinom nije. Pa evo, od 82. godine, znači to je negde već 34 godine direktno zajedno sa decom, inače oko 40 godina, što televizijskog, što pozorišnog rada. Pa slučajno sam otišao u jednu, da tako kažem, negde 80 i neke godine, u jednu dečiju bolnicu i onda sam shvatio da ja u stvari želim da radim za decu, mislim, a ne za odrasle. Odrasli me smaraju mnogo. Ovo nije prva poseta Peđolinova Padini. Naime, za ovo naseljeno mesto vežu ga posebna sećanja. Ja imam zaista posebne odnose prema Padini, jer moji roditelji su živeli u Samošu, koji je odmah pored Padine. Ja sam bio stalno na relaciji Padina-Kovačica. Druga stvar, dok sam radio televiziju negde 90-ih, pronašao sam jedan hor iz Pazove, mislim da se zvao Pukance, koji je otpeo jednu predivnu slovačku pesmu i od tada ja zaista imam jake veze nažalost sa Padinom, ne toliko koliko sa Kovačicom i okolnim mestima. Dakle, počeo od roditelja, pa onda sve do evo danas. Ja sam srećan i nadam se da će ova Padina jednog dana imati blistavo pozorište, sve ovako, i da će ovde dolaziti najpoznatiji umetnici u Srbiji. Umetnik navodi da nakon ove u narednom periodu na repertoaru ima još preko 30 predstava. Imam još 30 dogovorenih, 30 i nešto, a onda idem na jedan kraći odmor, treba potpišem sa jednom televizijom ugovor za novu emisiju, znači pripreme oko emisija, ali ovakvi susreti, neću ih sklanjati, jer ovo nama koji radimo za decu mnogo znači. Predstavu za decu u Padini organizovala je turistička organizacija opštine Kovačica. Ja im se zaista zahvaljujem, mislim, eto, setili su me se tu i tako je bilo i za novu godinu u Kovačici. Sad vidim da je ovako, doći ću i za mesec dana, doći ću i na leto i smislit ću bilo šta, samo ovako druženje. Ja to radim besplatno zato što ovo ne može da se plati, ne može da se kupi, tako da očekujte preko leta, pravit ćemo nešto.